tržnom centru u ovo doba godine. Zato smo išle jednim autom. Stvarno moram da počnem da čitam poruke. Zašto samo nisi dotrčala do tržnog centra? Na teži način sam naučila da velika brzina i zaleđeni trotoari ne idu zajedno. Pa, pošto smo svi tu, ko hoće da bude prvi? Za šta? Šta to radimo? Razmenjujemo tajne poklone. To je danas? Sećaš se? Izlačile smo imena iz Applejackine čizme kad je zaboravila šešir. Misliš, iz moje srećne čizme? Nisi dobila ni tu poruku? O, da! Ne, da! Jesam! Samo moram da